Deset familijo, dobrodošli u još jedan video i dobrodošli u još jedan klip Rocket Liga. Došli su nove vesti što se Rocket Liga tiče, već je bio neki update, a sumnja se na to da će i da vrate trading u decembru ili početkom sljedeće godine. Sad, da li je ovo istina ili ne, dosta youtubera je napravilo video da će da se vrati trading, tako da vidjet ćemo, pošto su ubacili neke iteme gdje piše da nisu tradable, a kakve veze ima da li nisu ili jesu tradable ako nema tradinga. Tako da verovatno planiraju da vrate trading možda u decembru, pošto će tad biti godišnica od kako su sklonili trading, tako da možda se vraća. A vi ako već niste, obavezno opalite like, roknite subscribe i notificationsi. Možete također da naručite moj merch koji se nalazi putem prvog linka u deskripciji. Imate različite majice i dukseve sa različitim dizajnovima, 100% od PMK i dostavu u cijeloj Evropi. Tako da idemo da se bacimo na Rocket da vidimo šta su to novo dodali. Znači, ono što sam teo da vam pokažem, naravno, ubacili su Rocket League, Marvel, nešto ovo ono, dobijate ove neke gluposti od Marvela, to jest ovaj Venom, šta je već, Spider-Man i ostale nebavancije. Doduše, ovo jako dobro izgleda, iskreno, jako dobro izgleda. Buraz, ovo mi se baš sviđa, gledajte ovo. To ćemo morati definitivno. I ono što su dodali, što je jako zanimljivo, jeste match history. Znači, možete vidite što je ovo saved replays. Au, bajo, vtf, žurio sam, jedan njub, okej. Neki stari replay iz 100 godina. Dodali su match history, možete gledati. Znači, zadnjih 20 mečova u zadnjih 30 dana što ste igrali, što je jako cool. Znači, sve će da vam sačuva, tako da very nice. Ovo mi sviđa, jako dobra stvar. Tako da, ajmo da vidimo taj Haunted Heat Seeker, šta je to? Spooky Cube, nemam pojma. Aha. Znači, nebitno je šta igraš, možeš da igraš bilo šta. Ništa, idemo mi u 2v2, znači, da se penjamo polako u čempionu. Iako ću vjerojatno da igram katastrofu, ja sam zadnji put igrao Rocket kada sam snimao onaj klip. Ali, nažalost, eto, ne mogu još da streamam dok se ne preselim. Ali, u decembru se selim, tako da, nadamo se da će internet tamo da bude bolji nego ovde. Će da vidimo, igramo sa Skibidi Rajo XFN. Au, vrati. Ova imena nikada, znači, nikada ne... Oho, je li to ide go? Ide go, ide Skibidi! Nikada ne razočaraju, to sam teo da kažem. A nema, to ja kad odam druže, još kada timi to ovako, njegov bude AFK, znači, to je to, razumeš? To je ta čaprica. Hoćemo da ih capca rapnemo, a? Oho, bajo. Kakve su ovo fazoni neki ludi. Šta je sad ovaj moj AFK? Šta rade ovi ljudi, bože dragi, ili igraju ili ne igraju? Lililililil. Opa. Lagana čapri. A nema, bajo. Ali ovaj moj Skibidi izgleda AFK, burazirče. Znači, bože, sačuvaj. Kakav go, jo, milina. Da li je ovaj moj AFK i dalje, a? Naravno da jeste. Znači, šta se dešava, vrate, ovo? Šta se ovo dešava? Ali. Oj, za malo sam sebi goda, da, čoveče. Ne razumijem, ove ljude uđu u kompetitiv i budu AFK. Evo, izašao mu razir. A neš ti to meni da zabiješ, si lud, ba jo. Au. A ne mogu sam. Znači, igramo 2 na 1. Veliki pozdrav. Op. Vidi ga, ludak. Nema toga ništa, ba jo. Ha, ne mogu goda mi zabiju. Ajmo sad. I'm too... Ne, nemoj to da mi skidaš. Džubrazor, ne jedan džubrazorski. Ovo je Lost Connection. E, moj Skibidi, razočarao si me, Skibidi. Ništa, izaći ćemo, neću da se drndam ovako, hoću da igram normalno game. Znači, kriminalno, Buriz, kriminalno, ono... Kako ljudi tako uđu u kompetitiv i, ono, ne igraju uopšte, to mi nikako nije jasno. Ajde, Kregl Mops, idemo, Kregl. Znači, najjača imena ljudi imaju, ovo nije normalno. Skibidi i Krebl, brate, idemo. I ovaj se lik zove Beretta, brale. On će sad tu da stane. Ja mu ovako lepo dodam loptu. Ajmo sad, bajo. A ne, ima ovaj Krebl, grab mozga, baja. Da ću ovaj da šutne. Šta radi ovaj moj teammate? Šta se ovo dešava? Pakao, buraz, pakao. Znači, pakao. Brat moj otišao na treći svet. Znači, meni nije jasno kako ljudi ovi u čempionu igraju po ovo, bre. Pakao živi. Gle, uzme mi boost, burazer. Trne mu jaje. Dao go nekako, ni on sam ne zna kako. Pa veliki pozdrav. Eja, kako mu se odbije. Dobre, uspio sam da odbranim. Al kriminalno i ja isto kriminalno igram. Op, dobar. Idemo sad.
Pa gle kakav pas mu dodam, jao. Sad ću ovaj da nabije. A znate kako se kaže, ko nabije taj i dobije. Moramo se vratimo, rotation from the nation. Dobar. Ajmo sad. Dobre, dobre, dobre. Imaš ga. Mo to, doktore, to kregle moj. Čekaj, mops, brate, to je onaj mops, onaj iz Ark Survivala, brazi. A zašto Baja neće, znači, da se rotira? Ma to, ma sarani me, Bajo. Ma šta ja da igram uošte s tobom? Pa igraj ti sam. Havarija, znači, čista havarija. Kako mu dodam loptu? A Baja igra sam, ono, god igra solo, znači neće ni da dodaje ni ništa, boli ga ovo. I ja, gledaj sad ovo, bam. Pff, doktorski, ma doktorski, ja ću sam sebi da dodam. Kad on meni neće da doda, ja ću lepo pinčić lagani i onda razumeš, u donju levu i auf Wiedersehen. Esi, pošo, Baju. Primi smo go bez isi. I to od Mađara, čoveče, ne moš gore. Evo ga. Ide, ide. Uzimam im lagan ovdje boostić. Dobar. Uff, ovaj se brzo vratio. Idem, idem, idem. Ne, pa zašto, brate, zašto? Mora lik da pipne loptu, pa ne bi on mogao da živi da ne pipne loptu. E, jebika. Ako ti treba buraz kada nećeš nikad boost dostaviš, neće doda loptu, znači lik igra solo, najviše mrzim takve ljude, ono. Ili igraj solo onda ako ćeš tako da igraš, bre. Evo viš, znači sam lik igra, boli ga uvod, znači što igra 2 na 2, da doda loptu ili nešto, trne mu jaje. Viš kako se ovi dodaju, neka ti da sada go, šteta. Uff, dobro je, dobro je, dobro je. Znaš ti, dva gejma ne mogu da odigram da ne krene da mi laguje. Ovo će da mi zabije go 100%. Uff. Sva sreća. To je to. Ne! Za malo. Ne, ne, deci pošao, Bajo. Malo i ja da bol česam, a bože moj. E, kad bi Baja bio na sredini. Da će primi go. To je to, obožavam to. Kad u 10. sekundi. Primim četvrti go za overtime, ma znači to mi je nešto omiljeno. To mi je ko da sam na lotovu dobio. A gde si na mene krenuo, Bajo? Ne! Da si imam samo boosta malo više. Dobar. Vraćamo se nazad po boost. Ovo bi moglo da bude fino. Da li je moguće? Ne mogu, ovaj mnogo ball chase-a, brate. I onda ne mogu... Nekako, ne mogu rotaciju da napravim kako ja hoću. Mislim, kako bi trebalo da se napravi. To mi je najveći problem. Znači, Baja ball chase-a sve vrijeme, ono. Ne, na mene si našao. Jel ide? Odbranio Baja, jel mogući? Ovo bi mogao god da bude. Glej ti na koje on lopte ide. Kakav lik, ja ne verujem. Glej, još ne uzmem ni boost. Gle, i ovo mi se svrstavalo ko epic save. Znači, ne znam šta mi je gore, da li prva partija ili ona druga. Matere mi. Znači, ne znam šta mi je gore. Da li prva partija da je ovaj bata otišao AFK? Ili ova druga da je ovaj ball chase-a? Ceo game, znači ball chase-a. Pa kaki su mi ovo čempioni igrači, meni nije jasno. Pa taki nisu igrali ni u Platinumu pre, brate. Znači, nikako mi nije ovo jasno, brate. Ovo sad igram sa Lufthansom. O, majko moja mila. Znači, neće na dobro da završi ovo. A možda i oće. Možda Lufthansa iz Scaria game će da vidimo. Kako je krenulo? Će da vidimo. Ajde, Lufthansa. Lufthansa se vraća nazad po boost. Bože, dragi. Au, šta je ovo? Svi živi me izudaraše, brale. Gle, gle, gle. Još vraća brat nazad loptu. Šta je ovo, ljudi moji? Šta je ovo, ljudi moji? Pa jel sam to konačno dobio normalnog teammate-a? Ajde, ba to. Neki pasić. Dobro, ubijeo ga ovaj. Osta sam bez boosta. Idem nazad na go. Uff. Loše, loše.
Dobro je. Ima i ovaj. Ima je direkt ka golu. Ovaj odbranio. Dobro je, zeznuli smo ga. Da li ćemo i ovog? Zeznuli smo ga. Nažalost nisam imao boosta. Ali ovaj moj ima. Bravo. Nice shot. Brate, prvi put da dobijem normalnog teammatea. Znači to Lufthansa. Idem. Prvi put da dobijem nekog da rotira. Da zapravo igra Rocket League kako je zamišljen, brate, da se igra. Ej. Nećemo primo gobe. Kaka glupost. Znači ja. Kriminal. Gle, kaki useri. Ja ne verujem, druže. Ovo je najuserski gol ikad. Evo ga. Bajo moj, kakav gol. Jao. Gledajte ovu lepotu, kakav pas. I onda, bam. Znači, Zbog ovoga volim Rocket League. Dobro je. Nekako sam uspeo. Idemo sad. Ne seri. I šta je ovo, Majo? Gledaj ovo. 111 na sat. Lagana čapri. Bravo, Lufthansa. Brat moj najjači. Smo mu namestili. Za malo. Idemo sad. Dobro, lik se zeznuo malo. Šta se ovdje desilo sad? To je to, lagani pinč. Jel ide pas? Za malo. Lagano. Lufthansa ide. Što je Lufthansa ovdje napravio? Mene je zbunio. A gle njih. Što oni misle mene kao da demoliša pa kao on nešto tu. Pa testi bre prso sine. Pa ja kad sam radio te forije ti u pelenama bio. On mene našao. Ajmo Lufthansice. Dobar. Okej. Šta? Šta se ovdje dešava, brat? Gle ovo. 2 gola, 3 asistencije, 3 save-a. Znači, šta reći. Evo je napred. Ne. Nemam boosta, ne. Okej, imamo. To je to. Kako sam ga ja sad ovdje uništio? Nije mi jasno. Kako je ovo uvatio, jebem li mu sepet? Ne! Kako im Baja namestio loptu? Hvala Predator na subscribe-u! A upakao bat. Ajde Lufthansa. To je to. Čudi me da ovi neće da forfejtaju. A evo i ovaj im napisao na nekom jeziku isto da forfejtaju. Verovatno francuski tako mi se čini. Ne, jel moguće, brat? Kad se ovako odbije lopta retardirano? Vidi ti ove. Nešto smo se malo uozbiljili, a? Evo vam ga golčić jedan. Ne seri da me demolišo lik. Aj, i ovaj se sad zezo. A dobro, lagana pobjeda, 6-3. Ajmo još jednu, jel ona prva? Ko da nismo ni igrali. Znači, igramo sa Sorasom. Ajmo, Soras. Idemo da ih saranimo, Sorase. Šta ovaj radi, WTF je ovaj. Kakav je ono kickoff bio, šta? To neke nove fazončići nešto. Pa kao bajo, šta se sad ovdje desilo? Znači, kriminal. Ovo je hero neki mnogo zeznut lik, ja bih rekao. Dodaj. Okej, dobro dodavanje. A dobro, nije imao boost, ajde. A gdje si pošao, bajo? Mene si našao, sine. Evo ga, vidi pasa, prazan go. Jel dao? Dobro je. Znači sve mu namestim, brate, da je ovo mašio, pa ja ne znam. Gle, o. On se tu kao zvezda nešto. Za malo domaši. Oj, kriminal. Ovi išli kao fejko, znaš, kao. Dobro je. Dobro, sad ga imam. Dodavanje neko. Ništa toga. Vraćamo se. Ozbiljni su ovi. Ovi su ozbiljni. Dobro. Ili ide? Go! Znači ovo sam ga kalkulisao
Perfektno, znači nisam mogao bolje ovo da kalkulišem, bukvalno. Wow. To je to, namestio sam da on pogodi. Gle, uzu mi svaki boost mogući. To je to, lagano. Vidi ti smrdljivca malog. Kako on mene iza leđa udario. Ajde, Soras. Šta radiš, Soras? Crni Sorase. Pa kao bajo. Gle ovo, gle ovo. Kako mu nameštam loptu, on ništa. Soras Blay, ono. Sa Lufthansom, brad. Pa i Soras Burazer. Znači, kao da je AFK. Znači, isti mi klinac. Lik ne igra. Pa, gde ćeš, druže? Kao da ja ne znam za te fore. Vidi, vidi, vidi. Znači, ne možeš, brate. Lik ništa ne radi cijeli game. Vodi 2-1 i on misli to je to. Pa da. Kakav retard, brate. Znači, ne mogu da verujem, ono. Treba sam onog Lufthansu da pozovem, brate, da igramo zajedno. A ne svojim paćenicima. A da. Brate. Kaže Lik, my bad bro, first game. Dobra, ajde. Gledaj šta Lik radi. Ma da. Au, brate, loše, jako loše. Ajde da izuzmem ove challenge i da gasim ovu mrtvu igricu koju sam je klinac i upalio uopšte. Užas, druže, užas. Uglavnom, to je novi update što su dodali. Sada možemo da vidimo kako gubimo partije ovde, kao što vidite. Jako lepo, jako cakano. I to je u principu to. Nadam se da ste mi uživali u ovom klipu. Ostavite like, ostavite subscribe i notifikacije. Kupite neki merčić, imate linkove dole u deskripciji. I pišite mi da li želite još roketa u komentarima. Ćao!